Šesti po redu sajam seoskog turizma, zdrave hrane i narodnog stvaralaštva svečano je otvorila načelnica gradske uprave Kruševac Vesna Anđelić. Ova manifestacija traje već 6 godina. Naša turistička organizacija je osmislila da svako selo svake godine pokaže šta je to što je interesantno i karakteristično za svoj kraj. Na ovaj način selo dobija mesto u turističkoj ponudi i kreće u jedan novi život, a to da se čuje za naše selo. Naše selo svako je na svoj način prelepo. Tako čuvajmo tradiciju, čuvajmo naše narodno stvaralaštvo i čuvajmo naš lep grad. Prisutnima se u ime domaćina obratio odbornik u Skupštini grada Kruševca i predstavnik mesne zajednice Velika Lomnica Aleksandar Milićević. U prethodnih mesec dana ovde kod nas u našoj Lomnici izvodili smo intenzivne radove na sanaciji doma kulture i kompletnog parternog uređenja. Danas je naša Lomnica dobila totalno jedan novi i lep izgled i koristim priliku da se za ovako lep izgled našeg sela zahvalim gradskoj upravi grada Kruševca, javnom komunalnom preduzeću Kruševac, vodovodu Kruševac i naravno našem komšiji, ministru odbrane, gospodinu Bratislavu Gašiću. Zahvalio bih se i svim izlagačima koji učestvuju danas na ovom sajmu. Organizator sajma seoskog turizma je turistička organizacija grada Kruševca. Direktorka turističke organizacije Suzana Milosavljević sa ponosom je istakla da se ove godine okupio najveći broj izlagača i učesnika. Velika mi je čast što smo danas u Velikoj Lomnici, mestu koje ima ogroman turistički potencijal, zahvaljujući i blizini Jastrevca, ali i bogatstvu mineralnih izvora po kojima je ovo selo odranije poznato. Ovaj sajam seoskog turizma, zdrave hrane i narodnog stvaralaštva do sada je okupio najveći broj izlagača i učesnika u programu i izazvao ogromno interesovanje ne samo u ovom kraju, već i šire. A ova lepa slika raznolikosti manifestacije je slika i naše Srbije i upravo zato smo svi ovde da negujemo, obnavljamo i razvojemo ono što je naše kulturno nasleđe, ono što je naša tradicija i što su prave srpske vrednosti. Između ostalih svoje štandove izložili su i etno selo Lomnički raj, Jastrebac Lake Resort i udruženje Soko Dedina. Podelili su sa nama svoje utiske i istakli šta imaju u ponudi. Eko selo Lomnički raj je u fazi izgradnje. Ono što ćemo imati u ponudi jeste 25 drvenih bungalova, kućica, potpuno opremljenih za svakodnevni odmor, za jednu kompletnu celu porodicu. Imaćemo takođe u drugoj fazi i izgradnju bazena, spa centra kompletno sa saunom, turskim kupatilom, sa unutrašnjim zatvorenim bazenom, sa dečjim bazenima, sa toboganima. Takođe imat ćemo jedan restoran etno dizajna, da kažem, i domaće kuhinje, gde će biti sala za proslave, tako da ćemo imati jedan ozbiljan, onako veliki kompleks, ono što našem kraju, ja mislim, da nedostaje. I uz to sve imat ćemo i aktivnosti poput vožnje jakerima, školu jahanja, imat ćemo iznajmljivanje kladova, bicikli, da se eto, istraži naša prelepa planina Jastrebac. Mi smo se odazvali ovom pozivu i ovoj manifestaciji koja je usmerena za razvoj turizma, kako našeg Rasinskog okruga, tako i šire. Ovde smo se predstavili sa našim štandom, imamo raznu hranu u pripremi, to je samo jedan mali deo koji smo izložili, naravno sastoji se tu još naša kuhinja iz internacionalne, nacionalne kuhinje, domaće, ali smo se ponovo odazvali da ovde budemo prisutni, da budemo u toku i da se pridružimo jednom velikom timu u turizmu koji nas očekuje nadalje. Evo, mi smo se odazvali pozivu turističke organizacije grada Kruševca i u prilici smo da uveličamo ovaj lepi događaj
i promocije sadskog turizma. Nastupamo sa jednim našim folklornim ansamblom i imamo, kao što vidite, štandi za nas na kome promovišemo domaću radinost, narodnu kuhinju, narodnu hranu i našu tradiciju. Inače, u nastavku programa tokom popodneva organizovano je čarapansko nadmetanje, degustacija gulaša i degustacija pečenja. A nakon toga muzički deo programa nastavljen je spletom narodnih igara i pesama i koncertima Sanje Ivanović i Kristine Damjanović, kao i live benda. Od 20 sati je dodela nagrada, priznanje i zahvalnica, potom sledi koncert estradnog umetnika Miroslava Ilića.